Nemaš ništa da mi kažeš. Kad bi me izbacili sad. Ma šta, bre, ti... Ma šta ti kažem, bre, šta te, bre, boli? Ma znam, ali sad kad budem nominovana... Ma baš te briga, briga te za sebe, šta? Ma kako me briga, bre? Sad kad bude nominacije, znaš šta će mi sve izgovoriti za stolom, šta ih? Ma šta te boli? Šta sad da radiš, šta, ne kapiram? I da te je poljubio, šta će? To više govori o njemu nego o tebi. On je u vezi sa Anom, svaki dan ljubi Anu. Jesi ti ljubila s nekim do sad u kući? Ne. Pa šta onda? Pa su do sad ka. Jesi sa Pejom u vezi? Ne. Šta sad? Pa šta treba da radim? Ne možeš da se pravdaš. Samo je glupo zbog Aje je, zbog Ane je nezahvalno. Da. Ali treba više bude njemu. Ma znam, ali to da li više ili manje, razumeš? A njega, koliko ja vidim, vete ne zanima ga, Ana. A to mi je i priča sinoć isto. Ali užas, pa kakve to veze ima, da li ga zanima ili ga ne zanima, Ana mi je rekla da je zaljubljena u njega. Razumeš, evo je plaće. Znam, da nisi ti, bila bi Milica, da nije Milica, bila bi ona. A to je baš opravdanje, a me mislim, ono, nemam pojma. Pa ja tako to gledam. Ja tako to gledam. Pritom, Matija i Munja su bili baš dobri, nerazdvojni, ali vidi. Da to nešto znači, pa kao... Ali ne znam, ne znam, brate, ja ne bi se poljubio sa nekom devojkom, ne znam šta da... Pa evo, ja nisam tela, evo da se poljubim, što sam zaljubila u njega, katastrofa. Razumeš? U koga, bre? U koga? U Peju, brate. Znam kako zaljubljena, bre, dozvoliš da to je poljubljena, ne zajebaj, bre, koja crna zaljubljenost. A, mislim, nemam pojma. Kako koja crna, treba da me prođe. Kako da me prođe kad ga gledam ovde non stop, još je debil. Razumeš? A, sa mnom si pričala? Sa mnom si pričala? Ne. Kada da pričam sa Anom? Ja da pričam sa Anom. A šta sad dođeš? Šta ja da dođem i da kažem, Ana, aj pričamo, šta kao? Šta da joj kažem? Pa ne znam, hoću da ja kažem da dođe popriča s tobom. Ne. Šta da popričam ja sa njom? Šta da joj kažem? Že neće ni sa Munjom da priča. A šta ja da joj kažem? Šta? Šta misliš da bi trebalo da joj kažem? Ajde, reci. Kao, hipotetički. Kažeš, ako budeš tela pričamo, tu sam. I šta da pričam, to mi reci. Pa, ako te pita, da te odgovoriš devojci na svako pitanje, ako ti je... Ako si s njom provodila vreme, ne mogu ja sad da se setim, da li ste vi dobre, da li ste... Pa jesmo, okej smo skroz. Pa, eto, onda to uradiš, vete. Šta god da te pita, kažeš je istinu i to je to. Ne slažeš ništa i čao, zdravo, brate. I završila si sa tim. Ja se kao i dalje nadam da oni to nisu. Razumeš? Ali džabe da jebeš to, brate. Što? Ma pusti to sa strane, bre, sere ti se, bre, na reality, kao reality, kad je ovakva situacija u pitanju. Jer ovde će se voditi tema da li si ti ispravno postupila. Da li je Munja ispravno postupio? Pa dobro. Kako je došlo do toga da vi sedite zajedno? Nebitno i da nije bio poljubac da te je zagrlio. Pa da, razumeš? To objasnim. E. Znam. Ali kako se zove? Samo nije to, sve ću drugo da objasnim. Sve ću da ispeglam. Razumeš, i bit će dobro za sve. Vodit će se tema nekoliko dana, mi ćemo da se pravdamo i to je to. Ali, ako se... možemo da kažemo, kapiraš. Ja sam sjebala se zbube, brate. Prsla sam, on mi iskreno misli da sam lejima. Pričali smo sve svašta, ali taj moment kad ja njemu našem. Samo to, u tom trenutku ovaj tamo razbije, ruši obezbeđenje, sve kamere, sve okrenu da ga dam. A šta gobuje, nemoj se
vadiš da se ne sjećaš. Nemoj da se vadiš da si bila pijana. Ti možda kažeš popila sam. Ali da ustaneš i da, da imaš izlaganje. Ja naravno. Popila sam, eto. Dobro, nego šta da kažem? Brate, jednostavno, istinu, brate, peti nije dao pažnje, brate, tečko ti se svideo. I, brate, to je to, da li iz revolta, da li ovako tu noć si popila malo. I to je to, brate, desilo se i čao, brate, ne možeš da vratiš. Ako si se poljubili, pošto ti ne možeš da setiš šta je on uradio uopšte. Šta je on, šta ste uradili i to je to, brate, mislim, setiš. Uz magu ne možeš, setiš ništa i neće o tome, brate, da li te je poljubio tu ili... Ste se poljubili ili niste, brate, jednostavno. Kako se žele? Kaže, želim prvo onda ispriča da bi ja rekla svoje. I vidjet će šta će onda kaže. I onda možeš njega da demantuješ ako laže negde, ako ispriča nešto drugo, da ispričaš kako jeste. I to je to. Bitno je da budeš iskrena, brate. Ako... Bolje je da te sude ili osude, samo sekund, ali da budeš iskrena. Da. Nego da ustaneš, da te sude i da onda budeš neiskrena. Usraće me. Usraće. Ma ko će tu sre? Svi. Ma što, što? Šta što? Evo, a idemo hipotetički, bio je poljubac, i? I? Koliko dugo znaš Anu? Kako i jebote? Pa, koliko dugo znaš Anu? Pa zar je bitno? Pa evo, bitno je. Koliko dugo znaš Anu? Pa... Dve nedelje. Koliko se družite od odabranih, 7-8 dana? Pa da se, da. 7 dana. I? Pa mislim, u stvari, ajde da kažem dva utorka. Najbolja drugarica uzme najboljoj drugarici muža u pravom životu. Ma pa kao? Pa dobro, kažem ti, najbolja, a vi niste bre drugarice, znate se 5 dana, 7 dana. Da, pa dobro, a jebi ga, ti bi me sad pravdao da je ne znam šta. Nema šta te pravdam, po dva, a ne pravdam te. Isto koji Karić, brate, sinoć mi govori, nije ti niko ušao u krevet. Pa nije ti niko ušao u krevet, niti si nekom ušao u krevet. I, pojme se, šta je sad? Što više govori o njemu? Ali ja bi tu dobao nešto drugo u pitanje. Šta? Jer on kad se poljubio sa onom malom prvom, to nikad nigde nije izbačeno. Koja malo? Nikad nije podignuto. Ne znam s kim se ljubio. Ne mogu setiti da li ova mala Buđevac ili Keneški. Dobro. Kad se poljubio sa Anom, nije izbačen klip i nisu podignuti nikad kao parovi. Da, jebote, nijedno pitanje, ništa. I sad kad s tobom je bilo šta krenuo te zagrli, to će da bude skandal. I onda je moje pitanje... Ovdje može da se... Zašto je on to uradio? Zato što ti se sviđa Ena, zaljubljen si u nju, upoznao si je, pričao i proveo s njom 100 sati razgovora ili sa nekim ciljem. Razumeš? Da. Jer, gde ćeš? Da vidim šta ima. Jao! Idem. Jao, ljudi! Jao, Luka! Joj! A? Luka, ljudi i sve ovdje ima napolje. Jesmo završili razgovor? Da te pitam nešto, izvini, molim te, čekaj. Pa jebote, prije...